Čak jednom prilikom, mislim da je bilo tokom kampanje u Polsku, kada sam držao u predizborni skup, govorio, nemojte da mislite da se ja ne mogu snaći. Samo je dovoljno da ja čutim i da prihvatim neke stvari i snaći ću se ja u životu. Ali nemojte me natjerati da ja to moram da radim. Jer ja sam došao da se borim za vas, ne za sebe. Ja, boreći se za vas, ja sam žrtvovao mnogo sebe.